jedne strane vi imate tu ideju kao da, da bi jako bilo dobro za vaše dete da u nekom trenutku ode i da prosto to da nauči jezik, proba da bude negde drugo, razume se da ne moram da objašnjam koliko je meni delovalo da ovde nema nikakvog smisla ostati, da kogod može i kogod ima vremena treba da ide, pa i po tu cenu da se razdvoji od majke. A i onda je u stvari ono što je meni u stvari bilo najzanimljivije iskustvo sa, sa ovim i sa Anom i sa Ino edukacijom, zato što sam ja tada i kad sam pomišljala na tu stvar da bi kao to bilo dobro, pa prva ideja je bilo da ode, da to neke razmene, pa da završi četvrti gimnazije, ne znam gde, i onda su mi razni ljudi rekli da je to zapravo potpuno besmisleno i da je to pa ono, bacanje para, da sad negde da ide kao četvrtu godinu dok još ništa ne kapira i da su naši fakulteti jako dobri i da je mnogo bolje da završi ovde fakultet pa da onda ide negde napunjen master. Meni je to sve delovalo jako uverljivo. Ali ono što sam ja mislila to je da je to neka ogromna lova i da to uopšte nije za nas. Da je to za neki drugi svet i da je to, da su to ti neki, ono, to ljudi sa gomilom love koji tako, ono, nema prke da pošaljem dete, ovo, ja. I drugo što nisam imala nikakvu predstavu kao, okej, okay, kao i ako to hoćemo, kako, ko, gde, ono, šta sad, kao šta, nešto, ideš na Google, nemam pojma, ono, šta radiš. Naravno to, pošto sve vreme govorim o mom sinu, on je kao pretpostavljam kao i većina sinova i većina dečaka, on je u nekom trenutku pristao da razmišlja o toj ideji, ali ništa da ne preduzima. Nego otprilike učinit će mi, ako ja baš hoću da on ide negde, on će da mi učini, ali izvoli pa se potrudi oko toga. On je završio fakultet i on je završio političke nauke i ove međunarodne odnose i onda smo u nekom trenutku počeli da razmišljamo da je to sad taj moment. I onda je meni, ja se stvarno ne sećam ko je meni rekao, možda čak i on, da, da postoji ta neka agencija i na edukaciji, da ti oni rade sve. Kao to, dođeš kod njih i sve je rešeno. I meni je stvarno delovalo i tad kad smo krenuli na taj, ono, da kao ja sam krenula taj telefon, dogovorili smo se da dođemo u nekom trenutku, ali meni je to delovalo sad kao da u stvari idu dva deteta. Kao, i da treba u stvari neki ono, da nama treba neki roditelj kao koji će reći gde ste vi krenuli, kao kakva je to uopšte ludačka ideja, kao sad, kao to ja vodim sina da on kao ide negde u inostranstvo, kao to no, vrlo ono, to baš deluje kao neka dečja ideja. I onda smo otišli tamo i onda smo naišli na Anu, na neku ono, mladu devojku, koja sad odjednom se razume sa mojim sinom zapravo nekom prečicom koju, ono, koju ja ono, to ne umem, jer ona tačno zna o čemu se razgovara. Tako da sam ja razmišljala kao, aha, znači ako hoćeš da pošalješ dete napolje, treba da imaš dete pod jedan, treba da imaš ono, neku lovu koja uopšte nije tako ogromna i treba da imaš Anu, odnosno i onda je sve spakovano. I to je stvarno bilo tako, kao, znači oni su nešto razgovarali, to je. Meni je zvučalo to kao dobra preporuka, jer ono što sam znala da to su Ana i njena koleginica, da su one sve to prošle i da su onda one sad smislile tu u stvari savršenu ideju, ajde ovo sve što smo mi prošli, da se niko ono, ne muči više nego što je neophodno i to se stvarno obezbeđuje. Dakle, oni su razgovarali kao eto sad te idealne želje, sećam se da je Ana izvukla neke kataloge, Luka je imao ideju da idu u Švajcarsku, da bude bankar. Ja ne sve to saslušala, ono, da, vrlo zanimljivo, ali kao i da vidimo mi šta si ti završio i da vidimo kakve si imao ocene i šta je to što te u stvari zanima i sve to trajalo 7,5 minuta. Mislim, jedna od retkih iskustava da odeš u nešto što se zove agencije i što ti kažu, ono, rešeno je sve, a da te niko ništa nije slagao. Da se to stvarno dešava. I onda je Ana predložila tu neku katoliku u univerzitetu u Milanu. Okej, okay, kao ajde da apliciramo. Sve to meni delalo potpuno nemoguće.
Ana rekla da će to sve oni, a da li kako sad, ko kome piše, kako, gde se, sve je to obavljeno potpuno, tako da zapravo ja ništa tu nisam ni primetila. Znači, nemate vi čime da se bavite tu, oni se, Indo edukacija se bavi svom tom prepiskom, svom tom, zapravo ogromnom administracijom koja ono, očigledno ne postoji samo kod nas i obaveštavaju s vremena na vreme kad treba da uplatite, šta treba da uredite i sve je bilo tako i to što je Ana rekla kao da, da, super, ona otiča ti to, ta Švajcarska, ali mislim da je, ja ni, da, danas ne znam kako, zašto je Ana mislila da je za njega ta Katolika fantastična. Ali ono što se desilo to je da je on otišao tamo, da je bio u grupi od 30 studenta gde nije bilo nikog iz Srbije, znači on je bio jedini Srbin i on je na tom masteru koji traje nekih godinu dana, on je uspeo da napravi takav rezultat da je ušao među 15 koji dobio još 6 meseci stipendije italijanske vlade, pa ih šalju na prakse, tako da je Luka dobio još 3 meseca stipendije u Londonu, u prakse da radi u nekoj firmi i još 3 meseca da radi u Rimu. Što je za mene isto užasno bilo bitno. Da ne govorimo o tome što sad da ono, svi znaju, da, ja sam Olja Bećković i on automatski ima taj problem da što god da uradi ovde, da se to zove sredila mama. I mislim da je i za mene, ali naročito za njega, bilo bitno da se izmesti negde gde ne postoji nikakva mama i nikakav tata i gde postoji samo on. I u tom smislu mislim da je to bila užasno dobra ideja. Jer sad ako razmislim, i ovo što sam vam pomenula, to što su ljudi govorili da su naši fakulteti fantastični, znači Luka je to bukvalno zapravo tamo briljirao, to briljirao, ono, pokazao se jako brzo zato što za decu koja su dolazila sa raznih političkih nauka i tako dalje iz drugih zemalja, on je imao mnogo veće predznanje i on je isto tad, što je za mene bio veliki kompliment za naše profesore na političkim naukama, govorio kao, e, ali ono, ovo je nama sve pričao Čeda Čupić, ovo je nama sve, ovo mi sve znamo, dok su ovi ostali se prvi put suočili sa tim nekim terminima i tu sam shvatila da smo mi ipak ono, neki deo sveta. Ja sam imala, dakle, strašnu paniku od toga. Prvo sam imala paniku da ćemo imati para za tu celu ideju, ali pošto je to isto dobro smišljeno sa tim nekim ratama i onda kad ste već ona poslali neko dete, onda ćete stvarno da učinite sve, pritom to stvarno nisu nikakve nenormalne pare, da morate da se koncentrišete. Znači, to mi je bio problem, da li ćemo biti u situaciji da mu ja javim za 3 meseca da treba da se vrati nazad. I ono što je meni bilo užasno bitno, a to je da to bude Evropa. Znači, ja sam mislila da ja tu Ameriku ili bilo šta što je ono tako, da ja to ne bi izdržala. I da uopšte ta svest o tim vremenskim razlikama, ovo je bilo jako umirujuće. Ja sam se strašno to, ono, dakle, užasno sam se brinula kao to, da to, ne mogu podnesem tu ideju. A ova ideja kao Milano, Rim i sam taj osjećaj da ako baš se mnogo rastužiš, to traje ono, sat i po, odeš, kupiš avijansku kartu i to je psihološki mnogo dobro. Mislim da sam to uradila jednom za tih 5 godina, da sam se nešto zatrčala ono, preko reda. Zapravo nikad to ne uradiš, ali ta svest za šta god da se tamo desi, da ti zapravo možeš jednako brzo reaguješ kao i ovde. I da je to ono, znači, ono, a za ostale stvari se to, pa prosto sam se brinula za sve, kao gde će on sad, ono, na neki, kao okej, okay, kao dobro, kao to, učio si engleski, završio si fakultet, imaš odličan ocenu, ti sad odjednom treba da ideš da slušaš neka predavanja na engleskom i da učiš na engleskom i da, a, i međutim, sve je to očigledno bila, ono, nepotrebna briga.
To može samo Ana da zna da li je bilo teško. Znači, to sam vam rekla, kao to mi to nismo osetili apsolutno. Apsolutno nismo osetili jedan jedini moment bilo čega da je nešto do nas kao. Kako je rečeno, ovo ćemo sve. Od prilike je bukvalno tako, kao što na neki način roditelji razgovaraju sa decom, ono, vidi, ono, moje je da ti to obezbedim financijski, a tvoje je da učiš, tako vam od prilike Ana kaže, moje je ovo da ti obavim sve papire, a tvoje da me ne obrukaš tamo, eto, to kao.